nastupom amaterskog pozorišta Tent iz Obrenovca i niškog benda Konstantin i veličanstvenim vatrometom iznad Gurgusovačke, nezgodno ime Kule, počeo je zvanično 53. festival kulture mladih Srbije. Rekli smo da je to festival koji čiju realizaciju radi Dom kulture, je li tako? Uroš Stanišić, direktor Doma kulture, evo, počeli smo izvanredno, bez greške. Drago mi je da vam se sviđalo. Pa evo, Knjaževac je večeras još jednom centar kulture cele Srbije. Ovo veče je vrhunac svega onoga što Dom kulture Knjaževac uz ogromnu podršku opštine Knjaževac radi zadnjih par godina. Uprko svemu, uprko nevremenu koja je danas bilo, večeras smo otvorili na ovakav način festival i nestajemo narednih 6 dana. Negde sam saznala podatak da ovaj prostor ovde, ova letnja pozornica praktično, prima nekih 4000 ljudi. Ono što je činjenica, doći će mnogo više njih izbog dve zvezde večeri, dve glavne zvezde večeri. Tako, jedna sam ja. Jedna sam ja. Da, ali postoji i druga činjenica, da ta kula ipak prima 4000 ljudi. Ne, ja kažem, doći će ih i više. Doći će ih i više, znam, ali... Ono što mene interesuje, odakle sve dolaze ljudi? Da li znate ko su vam sve gosti? Dolaze iz okoline, sigurno, bar jedno 200 km od Knjaževca i svih gradova. Ima puno iz Niša, Kruševca, Zaječara, Sokobanje, ima puno ljudi sa strane. Naoružili ste se istrpljenjem i dobrom energijom, jer vas do 13. očekuju, boga mi, odlični sadržajni programi i svake večeri koncerti. Tako, tako. Ovo je pre svega amaterski festival, tako da mi tokom celog dana imamo puno, puno amaterskih programa i puno mladih umetnika koji učestvuju u njima, a kao poklon publici svake večeri imamo po jedan veliki koncert, tako je večeras Toni Cetinski, sutra je Riblja čorba, preko sutra je večer narodne muzike, nakon toga imamo Vlatka Stefanovsko, pa veliku žurku, pa veče džez muzike i tako, jedan program za svakog ponešta. Ono što znam jeste da će se i o 53. festivalu kulture mladih Srbije pričati dugo, dugo, jer ste i ove godine, evo, uprko svemu, ponajpre toj ekonomskoj krizi koja pritiska već godinama i nikako da stane sa pritiskom i uprkos nekim štednjama, odnosno, ja moram da pitam, koliko ste vi ovaj festival uradili u skladu sa tim nekim štednjama i merama štednje naše vlade? Mi jesmo, ovaj festival je više sposobnost našeg menadžmenta da nađe i sponzore koji će se pronaći u svemu tome i tako dalje. Mi smo za ovaj festival od naše opštine dobili 2,5 miliona dinara, ostalo su obezbedili prijatelji i sponzori festivala, tako da nije potrošeno puno para, a imamo fantastičan program. To je lepo. Hvala Uroše puno, puno sreće do kraja ovog festivala, a sad ćemo se prepustiti zvezdama. Tako je. Otvaranje 53. po redu Festivala kulture mladih Srbije je u toku, polako je ova Gurgusovačka kula. Pa ja ne bih rekla da je prostor napunjen skroz, ali svakako da onaj deo programa koji tek treba da usledi će i poslednji milimetar kule ili ove pozornice letnje ispuniti. A ako kažemo dva imena su u pitanju zbog čega će ti ljudi doći, onda će vam biti stvar jasna. Kažu, mali je čovek, ali je veliko ime. Ivan Ivanović, dobroveče. Ćao, dobroveče. Pa da, dobro, ja ne znam sad, ovo je neka pozorišna atmosfera ovde. Vidim da su počeli prvo sa kulturom. Valjda posle dolazimo mi mladi na red. Ne znam. Da, mi nekulturni. Ja ne znam otkud ja ovde večeras na Festivalu kulture mladih. Pa otkud? Pa zvali me ljudi, ja došao, znaš, ja nisam ni mlada, nisam ni posebno kulturan, ali onako ovo je grad jedini možda u Srbiji u kome nikada nisam bio. I mislim da to nije u redu i napravila se zgodna onako situacija da ispravim tu nepravdu. I zanimljivo je, došao sam pravo iz Rovinja sa letovanja, a iz Rovinja je došao i Toni Cetinski. Tako da smo večeras, nas dvojica Rovinjeza, zabavljamo ljude ovde na kuli, tvrđavi, kako zovete ovo, kula.
Da, Kula, Tvrđava, letnja pozornica, svakako adekvatan prostor za adekvatan program. Ono što je tvoj fak večeras, to je stand-up komedija, nešto što je in, nešto što polako hvata zalet, barem na ovim našim prostorima. Šta je tvoja okosnica, šta su tvoje teme, večeras ili inače? Pa znaš šta, da... suštinski ovaj... To je vrlo lako uraditi, šalim se, pa ne, uvijek imaš onako te neke stereotipe kojima se baviš, aktualni događaj, politika, javne ličnosti i stvari se vrte oko toga. Ovo što ja radim nije klasičan stand-up, u pitanju jedna kategorija koju u Srbiji se mene niko i ne radi praktično, to se zove u Americi one-liner jokes, to znači da je svaka rečenica fora sama za sebe, pa neka bude smešna, neka ne, to se sad uvijek prepuštam publici. Ja vidim večeras puno mladih ovde, njima će vjerojatno deo vezan za politiku biti dosadan, ali nadam se da će moj vezan za stradu biti zanimljiv. Tako da... Jelena Krlajuša neće biti izvignuta, verujem. Pa ne mogu se sad da ti otkrijem, znaš, nema smisla, ali da to će biti urađeno u mom stilu, onako kako je publika navikla da gleda u mojoj emisiji, u onom početnom delu. Neću mnogo smarati, jer mislim da je džuskanje i pevanje ipak najbitnije i da će svima biti veliko zadovoljstvo da što pre vide Tonija Cetinskog na Bini, koji će imati sjajan koncert. U svakom slučaju, drago mi je da Knjaževac ima ovakvu manifestaciju. Dolazeći ovamo, mogao sam da primetim da to je ta neka naša, znaš, stari običaj u Srbiji da kad skrenemo sa autoputa zaboravimo sve one kao koji žive mimo autoputa, i mislim da ovakve stvari mogu samo da poboljšaju situaciju i u Knjaževcu i da prosto prikažemo ovaj grad na jedan način koji je potpuno afirmativan. Sada malo da skrenemo sa ove teme na onu tvoju prvu pravu. Večer s Ivanom Ivanovićem, novi serijal, naravno, da li je u novom ruhu, novo koncepcijski ili možda stari Ivan na nov način? Znaš šta, mi nismo menjali scenografiju, nemamo para, sve smo pare dali Saši Popoviću, tako da nemamo love za neke investicije, on je sve oteo. Mi ćemo se vratiti sa nekim novitetima, pre svega sadržajnim. Od prvog dana moja teorija da je sadržaj ono što čini emisiju dobrom ili lošom, i ja se najviše bavim sadržajem i najviše sam koncentrisan na to, tako da ćemo mi od septembra ponuditi neke nove sadržaje, nove rubrike unutar emisije, i verujem da će to biti super osveženje za publiku i da će nam doneti ono što želimo, a to je da ostanemo tu gde smo, na samom vrhu, što nije ni malo lako. Kada ste s Ivanom Ivanovićem, onda vam na kraju uvek sledi vatromet. Hvala. Samo za tebe i gledalce televizije Bela Mi, vatromet od mene.